U godini kada gimnazija Miloš Savković obeležava 100 godina od osnivanja, prilika je da sa bivšim učenicima, sadašnjim uspešnim u svojim profesijama razgovaramo upravo o značaju gimnazijskog obrazovanja. Gost u studiju Radiotelevizija Šumadija, profesor dr. Vladica Cvetković, redovni profesor na Rudarsko-geološkom fakultetu i dopisni član Srpske akademije nauka i umetnosti. Vladice, hvala na vremenu i hvala na gostovanju. Evo, prilika da se podsjetimo na ta vremena kada je to srednje obrazovanje, gimnazije bila bitna svima nama. Vi ste školovanje započeli u vreme kada je gimnazijsko obrazovanje bilo nekako na čekanju. Prvo, dobar dan i da vam zahvalim na pozivu. Ja sam inače veliki lokal patriota, pa ovakve prilike ne propuštam, uvek prihvatam, i meni je drago da mogu da učestvujem i doprinesem ovom velikom jubileju, ne samo gimnazije, nego i čitavog grada. Kad je o gimnaziji reč, počeo bih time što bih taj jubilej čestitao svima koji danas uče tamo i rade. Kada je reč o meni i o tom mom sećanju, ono će biti svakako fragmentarno. Ja mogu da pokrijem ti 4% istorije Aranđelovačke gimnazije i time što ću reći da ona tada se nije ni zvala gimnazija, već vaspitno-obrazovni centar. O tome ćemo možda neku reč reći. Ja sam tu gimnaziju upisao 79. završio 83. Otišao u vojsku, onda završio Rudarsko-geološki fakultet, upisao pa završio naravno. I zatim je ta moja akademska karijera išla relativno ujednačenim putem, nešto možda brže nego što je prosečno, i u tome je taj neki uspeh, tako da sam posle završetka bio asistent, pa onda docent, doktorirao, postao docent, vanredni profesor, redovni profesor, i na kraju neka od tih završnih kruna u karijeri je bio izbor 2012. za dopisnog člana Srpske akademije nauka i umetnosti. To su neke osnovne crte koje su verovatno i opredelile vas da smatrate da je sad to moje sećanje relevantno u pogledu obeležavanja ovog jubileja, jer svaka gimnazija, to je sasvim logično, želi da se podseti na te učenike koji su bili uspešni. A kada se vi podsjećate na to vreme, evo rekli smo tada to srednje usmereno obrazovanje, nekako mnogi kažu nesrećna reforma školstva, kakva su vaša sećanja? Ta prva godina bile su zajedničke osnove, zatim druga godina predusmerenje i nakon toga usmerenje, treći četvrti. Svega se toga dobro sećam, jedino što ja to ne mogu da posmatram bez ove perspektive. Ja sada dosta znam o reformi visokog obrazovanja i uopšte obrazovanja, o reformi obrazovanja u Srbiji. Ne bih ja toliko napadao to i smatrao da je to bila sigurno greška, taj prelaz na usmereno. Meni lično tada jeste smetalo više terminološki to što nisam gimnazijalac ili nisam u staroj zgradi. To stvarno jeste bilo i sa nekog psihološkog stanovišta ima to značaja, ali kasnije sam uvideo da školu čine profesori. Nijedna reforma ne može da napravi čudo, ali ni u jednom smeru. I svaka reforma se lomi, kao što se lomi i svako stanje u obrazovanju, u odnosu na to koliko su dobri ljudi koji ga izvode. Danas u ovoj Srbiji 100.000 ljudi se bavi učenjem nekoga, prenošenjem nekog znanja ili prenošenjem veštine da se ono stekne, što je sad nova terminologija. 100.000 ljudi, to koliko oni valjano obavljaju svoj posao, to čini ovo obrazovanje ovakvim kako jeste. Krenuli vi u reformu na ovaj ili na onaj način, u ovom ili onom smeru, taj uspeh će zavisiti isključivo koliko se u tome postiže napredak. A taj napredak, da vama 100.000 ljudi bude u većem procentu zainteresovano za rad, srećno što radi taj posao, da ga izvodi ne tako kako mu je lakše, nego kako mora i kako treba, to se sporo menja. To ne mogu reforme da promene. Reforme u stvari padaju na tome što mi uvijek imamo više ljudi koji ošljare ili rade posao uzgred, nego što ga rade dobro. Čak neki i u tim reformama vide izgovor. Tako da se ja vratim na moje sećanje. Gledajte, vrlo brzo mi je bilo jasno da su to isti ljudi.
Ti ljudi možda su tom reformom, neki od njih, bili malo poniženi, pa su, nisu bili spremni za neke te stvari koje su se od njih tražile. Ali ono čega se ja sećam tu da su svi radili taj posao, većina, velika većina, posao dobro. Drugo, mi smo postigli te rezultate kao i gimnazijalci pre i posle nas. Zašto su oni loši? Pogledajte, sada ja mogu da vam nabravim nekolicinu profesora koji su baš iz tog perioda usmerenog obrazovanja danas profesori u svetu. Ne samo u Beogradu, a ima ih i u Beogradu. Nema pokazatelja da je taj period bio tako porazan. Mi imamo za rušavanje obrazovnog sistema koji ide mnogo postupnije, a je problem što mi smo propustili da sad niz prilika da ga okrenemo na drugu stranu. Taj period početka 80. godina te gimnazije ne može da se uopšte komentariše bez malo šire konteksta u godini kad sam ja završio prvu godinu ili kad sam išao u prvu godinu, umro je Josip Broz Tito. Mi smo krenuli da izlazimo iz nekog kulta ličnosti koji je bio čvrst, ulazimo u jedno opuštanje koje niko nije razumeo kako će biti, ni profesori, a kamoli mi đaci. Sećam se da su profesori prirodnih nauka i tehničkih nauka, normalno to je njih manje pogađalo, ali profesori marksizma ili istorije su bili pomalo zbunjeni. Profesor istorije Orlović, recimo ja se njega dobro sećam, je osetio to opuštanje i odmah počeo da dopisuje udžbenik. Ja se sećam da smo mi iz praktično preko noći iz takmičenja Tito, revolucija, mir, prešli u beleške u kojima nam je on diktirao drugu vladu Miloša Obrenovića, ne znam, abdikaciju Milana Obrenovića, tako nešto čega nije bilo u prethodnim udžbenicima. Toga se ja pamtim. To ja pamtim i toga se sećam, a taj postupak profesora Orlovića smatram pravim, onim nepatvorenim gimnazijskim obrazovanjem kroz ulogu jednog profesora, da osluškuje sve stvari koje se dešavaju u društvu i da to ugrađuje u tu priču koja se u svojoj suštini odnosi na odnos sa učenicima. Taj odnos uspostaviti je mnogo važnije od bilo čega drugog, od prenosa informacija. Danas već o tome ne treba ni trošiti reči jer su informacije svuda dostupne. Tako ako ne uspostavite odnos i ne pokušate da prenesete vezu između tih informacija deci, onda ne treba ni da se održava nastava. Tu bih pomenuo još nešto. Kada su me negde na drugim mestima pitali, na kraju krajeva i onoj monografiji gde sam imao jedan članak, očekujem da ona izađe, pitali su me da kojih se profesora sećam. Ne mogu mnogo da izdvojim te moje profesore od kojih sam fundamentalne nauke učio, na kraju krajeva te sam nauke posle i nastavio, prirodne nauke, jer sam bio prirodno-tehnički smer. Najviše se sećam direktora Alojza Hočevara, i to u jednoj neočekivanoj situaciji, on je jedan jedini put ušao na čas na kom sam ja bio prisutan kao učenik i prekinuo, ja se ne sećam ni koji je to čas bio, ni kod koga je došao, prekinuo svojom posetom, ali ne posetom da sad on samo sluša i tako, nego je hteo s nama da porazgovara i pitao nas je šta biste vi učinili, priču je krenuo s nama, kada biste se našli nakon gradu koji vam je stran, pošli ste ekskurzije svejedno i trebalo je da dođete na neku destinaciju, vi ste se izgubili i niste stigli kada treba, a sada ste u nepoznatom gradu. Šta su vaši koraci? Šta vi sad radite? Ja sam bio, znači, tada, a izgleda sam akumulirao to svoje sećanje kasnije kad sam shvatio šta je u stvari pravo obrazovanje. Siguran sam da to tad nije ostavilo tako jak utisak na mene kao u tom odloženom smislu kasnije. U svakom slučaju, ja to sam izvukao iz svog sećanja kao nešto najupečatljivije. Jer je to kako je on sama narednih 20 minuta, pola sata razgovarao, koliko je to bilo u jednom nenametljivo ravnopravnom, na jednom nenametljivo ravnopravnom, u jednom vidu takvog pristupa. Znate, kad profesor hoće da bude na ravnoj noze, da pokaže da je ravan učeniku, da bi se on osetio ravnim,
njemu to nekada pretera, onda bude malo izveštačeno. I to deca osjećaju, ne mogu ni da dožive onda kao to. A ovo nije bilo tako, ovo je bilo upravo. Pritom je on bio direktor, baš to je između nas bilo mnogo veći razmak nego između običnog profesora, običnog, po znacima navoda, i nas. Eto, taj deo, i meni je zaista žao što nisam imao priliku da, možda sam i imao, ali sam mislio bit će vremena, da mu to ispričam. Nismo se viđali posla i sad mi je žao što čak ni ovaj jubilej nije doživali, evo, nekako mu se odužujem na ovaj način.